neki su pretili, neki su bili još nepristojni, a naš odgovor, i ponavljam vam, ne zato što smo slabi, već zato što smo jaki, treba da bude odgovor civilizovanih, dobrih i poštenih domaćina. Spavaj! Mi sa vama želimo sve u miru da rešavamo, želimo na najbolji mogući način da živimo jedni pored drugih, ali nemojte da pokušavate da nas ponižavate, nemojte da pokušavate da slušite srpski bolac. Mi ništa tuđe nećemo, mi ništa vaše nećemo, samo hoćemo da ostanemo u svojim kućama, samo hoćemo da ostanemo na svojim ognjištima, samo hoćemo život i budućnost za srpsku decu na Kosovu i Metohiji i ništa više od toga. I to je ono što ćemo uspjeti da obranimo i to je ono što ćemo uspjeti da sačuvamo.